Uskoro treba da počne rekonstrukcija železničke pruge od Niša do granice sa Republikom Bugarskom. Na nedavnom sastanku u Železnicama Srbije plan rekonstrukcije predstavljen je našoj lokalnoj samoupravi. Radi se kompletna zamena pragova i šina i uređenje, odnosno izrada polubranika i branika na pružnim prelazima. Ono što smo mi insistirali i ovih dana dostavljamo dopis Železnicama Srbije je naš osvrt na ono što nam je prezentovano, odnosno problemi i naši zahtevi kojima želimo da dodatno poboljšamo bezbednost saobraćaja. Lokalna samouprava je precizno objasnila šta očekuje od Železnica Srbije. Mi smo u našem dopisu naglasili da želimo postavljanje polubranika ili branika na pružnim prelazima koji su na teritoriji našeg grada, primjer kod Crnoklišta, kod Petrovca i Držine, kod Vojnegovca, Belog polja i Sukova. Znači, radi se o pružnim prelazima van grada koji nisu adekvatno obezbeđeni. Nisu zaboravljeni ni pružni prelazi u samom gradu. Želimo da se poboljša saobraćajna signalizacija. Takođe, želimo da istaknemo da se kod naselja Radindo radi takozvani podhodnik, znači podzemni prolaz ispod pruge, i da se prema projektu koji smo mi uradili na Božuratu uredi adekvatna, da tako kažem, stanica, odnosno stajalište koje bi ispunjavalo sve uslove i za odvijanje saobraćaja, a i za sve one putnike koji će, nadamo se, u većem broju koristiti železnički prelaz. Pešić očekuje da Pirot uskoro posete projektanti koji rade ovaj projekat za potrebe Železnica Srbije i da se na licu mesta uvere o opravdanosti svih zahteva. O preciznim rokovima za početak radova nemoguće je govoriti, ali je najavljeno da će oni ih sigurno početi već tokom ove godine.